Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas će mi mama pomoći otvarati Kinder jaja. Pozdrav! Ovo nam je znači drugi dio Videa. Znači u kojem otvaramo uskršnja Kinder jaja i na kojoj ćemo prvo početi. Zeca. Ajmo vidjeti šta ima u tom zeki. To je čokolada ispod. Ima i neku igračku. Ali čekaj da pokažemo, zeko je baš i iznutra sav lijepi. Evo ga. Ne slomio mi se. I unutra je igračkica. Ne mogu igrati, prevelika je sad. Otišla. Da vidimo Majmunčići! Oni se slažu, mislim da se ovako slažu. Pogledat ću upute. Ovaj repić ide na ovaj repić. Može da otvoriš skroz da vidimo šta je, kako se slažu. Evo budemo pokazali kako majmunčići se zajedno drže, mogu visiti svagdje. Evo, skužila sam kako se to radi. No bravo, odu oni na pot. Evo ga Nina, digli smo ga spoda, da vidimo kako oni vise zajedno. Ovako, evo ga. Jako su zanimljivi. Pa ćemo otvoriti ova 4 Kinder jaja, ali 2 ću pokloniti svom bratiću i sestrični. Ma bravo, Nina je baš stvarno darežljiva. U zadnje vrijeme sve dijeli. I ovo je moja igračkica. Jako je lijepa. Hop, hop. I još nam je jedno. 4 samo jedno ovdje ostalo. Ej, izađi. Evo ga. Lijepo sam otvorila Kinder jaje. Nisi polomila ništa od čokolade? Nisam, ali prvi put jesam. Nešto je. Sad ću vidjeti šta je to. Ovo je Nina neka sirena. Sirena. Volim sirene. Sirena. Čekaj, mislim da bi trebali vidjeti uputstva šta se tu radi s njom. Vidi. Da vidimo. Ove su sve sirene, znači ima ih 4. Znači da vidimo koju smo mi dobili. Mi smo dobili neku sa nekom tirkiznom kosom. Ovu. Tu smo dobili, da. To se izgleda, na nju kosa slaže. Evo Nina već polako slaže. Ali ne znam složiti ovu kosu. Morat ću joj izgleda ja pomoći oko toga. A ja ću prvo složiti sirenu. Ajde, a mama će kosu. Složila sam igračku, to je vodena vila. I kosa se isto miče. Evo budemo dali da... Kao neka lepezica. Kao lepezica, da. Evo ovako ćemo ju pokazati. Jako je lijepa, zanimljiva. Hoćemo sad drugo jajčeko pogledati što još imamo unutra. Ovo ću. Može, ajmo to. Ja sam jako nestrpljiva, ne mogu dočekati da otvorim ovo najveće jaje. Ja isto. Sad ću vidjeti jel ću lijepo otvoriti oču. Bravo. Lijepo sam otvorila Kinder jaje. Još ista iz kolekcije, dobili smo 2 iste. Ali samo što ova ima rajfić. Može biti rajf, a može biti prsten. Super. Ovu smo dobili prvu, a ovo nam je druga. Ti možeš s nama složiti kosu. Evo ga, meni ovo izgleda kao neki prsten. Evo, ovo nam je naša vila koja ima prstenčić. To je gore joj staviš rajf. Baš je prava morska. Sad je i Nina morska vila. Ali sam ću ja ovom tu staviti.
Evo ga, dobila sam isto tako sirenicu morsku. A Nina, znaš šta je sada na redu? Veliko Kinder jaje. Da. Mislim... Šta? Ovo ćemo si sve pomaknuti da konačno otvorimo, da vidimo šta je unutra. Ja ne mogu te čekati. Čokoladica je jako velika. Čak i piše, vidi, Kinder jaje. Kinder. Evo tu se nazire Kinder. Ajmo dalje, otvaraj. Ja sam nestrpljiva, želim brzo otvoriti ovo Kinder jaje. Još jedno Kinder jaje piše. Njau, kako veliki ovo. A sada da vidimo, evo ovo je stvarno najveće jaje. I slova su tu Kinder i sve, wow. Wow, baš je lijepo. Da, ome je i teško. Ha? Evo Nina, koliko je ovo, i to je, još smo dobili nešto naranđasto, znači da je neka kolekcija u pitanju. Mislim da neće. Ne mogu ja ovo. Ajmo probati. Teško je, da vidimo. Velika borba. Isuse, šta je ovo? Wow, prekrasno Nina, ovo je Winx. Da, Winx, volim gledat Winx. Winxica, znaš kako se zove? Flora se Winxica zove. Ona je vila cvijeća. Ovo je stvarno posebno. Moram je skinuti ovo sa glave, pa je onda ovo obući. Jesma, ima i malo ovu za oblačenje. Svašta ima. Evo i kosu smo joj stavili, sad i ti možeš dalje. Vidi Niče. Da, hlače sve to. Aha, hlače sve to. A sad mu opet moram maknuti koću. Da joj stavim krilca. Krilo se mogu iskidati. Pa ćemo onda vidjeti naljepnicu. Evo dok Nina oblači hlače da ja vama pokažem ovu naljepnicu Winx. Mama, možeš ti obući hlače, jako je teško. Jako teško, ajmo mi. A vidite ovo, kako je lijepo. Super mi je igračkica. Evo, jedva smo obukli ove hlače, bome su i uske. A sad će Nina još zalijepiti ovu naljepnicu da vidimo. Malo ću skratiti zecove uši. Zecove uši? Aha, ajde. Bravo, super. Ovako ćemo, evo budem ja pomogla. Znači ima malo postolje, stoji na postolju, na svom cvjetiću, jer Nina je rekla da se zove Flora, zato ima ovo postolje. I ovo znači da je Winx, piće Winx. Tako je. Ja, Nina, moram stvarno priznati da smo dobili odlične igračke. Znači dobili smo i ovu Vamaru, koja je stvarno posebna. I shvatila sam kako se zove ovo Tiki i to se zove zapravo Tiki. Tiki, ovaj mali. Da, koje imamo srce ko na glavi. I morala je Nina evo pokazati vama da ima i Adriana, znači crnog mačka od ranije. Tako da sad ima ih u paru. Evo ga, zajedno su. Da, znači od jučer isto, opalac. Znači ovo smo dobili od, znači isto prošli puta, znači žigić, ovaj mali lokotić, onu igru šta se gađa. Da, ima krila, lijepa ljubičasta koju volim boju. Ima i šljokice, najdraže su mi šljokice. Ma super. Po obojim krilima, pogledaj mama. Da, ima neke stvarno šljokice. Nisam ih prije ja ni primijetila da ima lagano u plastici umetnute šljokice. Evo, Nina uvijek ima oko za detalje. Evo, Nina će se dalje poigrati sa svojim igračkama koje su stvarno super dobili. I diže noge u zrak.
joj se sviđa ova igračka. I ovako može. I pišite mi u komentarima koja vam se najviše sviđala igračka. Da, Nini se, koliko vidite, sviđa najviše visica. Da, hvala vam svima što ste nas gledali do kraja. Ako vam se svidio ovaj video, stisnite like, subscribe. Pozdrav! Pozdrav!